Ом izletela mi devojka na stazu. Udario je punom brzinom, pukla ruka na pod. U patikama sam bio, radim trening. Ti kad startuješ, ti si nagnut i postepeno se ispravljaš. Taman što sam dostigao brzinu, do 40 na sat, ozbiljna brzina. Ja kako sam se ispravio? Prvo, ja sam visok 192. Ja kad trčim, meni je koleno ovde, a devojka ta niska. Ja sam samo vidio kako je ona završila svoje brzanje i krenula da poprečno prelazi stazu. Nije pogledala da li neko ide. Ja sam je vidio negde posle 25. metra, ja sam 15 metara sam se ja njoj drao. Staza, znaš, deram se da se pomeri devojka i ja prelazim tu 10 metara u sekundi. Znači imam sekundu i po. I ona se skamenila, gledala u mene. To kad sam vidio, sad imao sam opciju ili kolenom da udarim u grudni koš. Gotovo, razumeš, život ugrožen, da je udariš kolenom. Ja sam onda kao džentlmenski, kao da udarim sa strane, udarim je rukom i bokom i ja se prevrnem na opačku, na opačke radim salto i padam na obe ruke. Ja sam ih tako polomio.